Kako se piše ljubav? Srcem, ne rečima. Dobrodošli u Ljubav nije samo reč. Ako je pesma, neka je o ljubavi. Ljubav nije samo reč je konkurs za mlade pesnike do 15 godina na temu ljubavi. O ljubavi, iz ljubavi, zbog ljubavi. Najlepše pesme o ljubavi pisali su mladi pesnici iz Srbije, Crne Gore, Severne Makedonije, Bosne i Hercegovine. Žiri nije imao lak zadatak. Dragi mladi pesnici, učesnici konkursa Ljubav nije samo reč. Pozdravljam vas u ime žirija, nagrađenima najsrdačnije čestitam i želim da vam kažem da smo i ove kao i svih prethodnih godina imali izuzetno težak zadatak da odaberemo najbolja poetska ostvarenja koja će biti nagrađena i ući u pesnaricu. Na konkurs je ove godine pristiglo preko 300 radova iz celog regiona. Mi smo ih čitali s uživanjem i zaista čestitamo svima. Pozivamo vas da nam se pridružite i učestvujete i naredne godine u našem konkursu. Radujemo se vašim novim pesmama i novom druženju. Najlepše dečije ljubavne pesme možete pročitati u pesmarici. A hajde sada da vidimo ko su nagrađeni pesnici ovogodišnjeg konkursa. O ljubavi se sanja. A da počneš da sanjaš, dovoljne su samo nečije pegice na nosu. Branko Debeljački iz Beške, koji ide u 7. razred, je veliki sanjar i pisac. Da li vam se desilo da ste zaljubljeni? Da ste potpuno izgubljeni, da vam se svet otvori širom, da odgovorite toj osobi olovkom i papirom. Kad dođem u školu, ja dobijem glavobolju. Čim je vidim, ja se zastidim. Neće ni da me pogleda. Oči ću joj uprte u Miloša iz 8. razreda. A Miloš je svestan moje muke. Najteže mi je kada se drže za ruke. Da li da joj pišem o svojim osjećanjima? Ta misao me proganja već danima. Često se pitam kako je jedna pegava tara uspela da me pretvori u romantičnog sanjara. O ljubavi može jako lepo da se ćuti. Ćutiš, ne pričaš, ali nekoga voliš. O ljubavi baš lepo ćuti Milica Bjeletić iz Prokuplja. Dobar dan, moje ime je Milica Bjeletić. Ja sam učenica 6. razreda osnovne škole Nikodije Stojanović Tatko u Prokuplju. Moj mentor je nastavnica srpskog jezika i književnosti Ljiljana Subotić. Ljubav nije samo reč. Ruka u ruci i dodir dlana uvek mi govori da nisam sama. Govori da ljubav tu je, bez jedne reči, taj divan osjećaj niko ne može da spreči. I pogled mi je, nešto mi kaza, a da pritom ne pustje glasa. Govori da ja tu sam i bez reči ljubav ti pružam. Ljubav je sve u srcu mome, ljubav je tajna meni znana. Ljubav je sunce na nebu što sija. I na kraju, ljubav smo ti i ja. Ljubav je nebo i zvezda sjajna. Ljubav je moja najveća tajna. Ljubav jeste ono što radiš. Zbog ljubavi kule gradiš. Još moram reći da ljubav traje dok čovek živi. Ptica na grani, cvet u bašti i jedan dečak u mojoj mašti. Ljubav je ono za šta se boriš. Ćutiš, ne pričaš, ali nekog voliš. I ako kažeš rečju da ljubav tu je, nekako šapneš da te niko ne čuje. Za ljubav ti treba hrabrost. Najviše kad se stidiš i kad poželiš da zbrišiš. O tome piše Vidak Bojović iz Mladenovca. Ćao, ja se zovem Vidak Bojović. Idem u školu Momčilo Živojinović, koja je iza mene.
Idem u četvrti razred, moja učiteljica je Danijela Pavlović, moja pesmica se zove Ljubav pobeđuje. Gledam onu ma, što kikice ima, sviđa se meni i mojim drugom. Prolazim pored nje i mnogo stidim se. Pored nje stojim i nešto je se reći bojim. Za čas mi pobegne misao, ja bih odmah zbrisao. Priđi ti njoj sine, otac mi je te. Ljubav uvek pobeđuje, voleti je lepo. Ja je gledam svakog dana, baš je lepa, moja Lana. O čemu razmišljaju dečaci? A naravno o fudbalu. Ali kako da se fudbal i ljubav nađu u istoj pesmi, najbolje zna Aleksej Jakšić iz Futoga. Bože, šta je starije, koliko je jaje? Jaje. Tih, pa nemojte kasti. Lopti se svidela stativa i pečka popoželala da i ona ima dečka. Leti lopta golu, zagrlja često i u sebi misli ovde mi je mesto. Kada lopta uđe u gol, ako je neko napucao, ne osjeća bol. Navijači bodre ljubav na terenu, a lopti i golu meč prođe u trenu. Dečaci razmišljaju o fudbalu, a devojčice? Lira Marković i Lara Kuroc idu u četvrto jedan škole Vlada Aksentijević u Beogradu. I u njihovoj pesmi postoji jedan leptir i jedan cvet. Kad nekog voliš, u srcu porasteš sam. Baš to kaže Lana Janković iz Mladenovca. Dobar dan svima. Ja sam Lana Janković iz Mladenovca i izrecitovat ću vam moju pesmicu koju sam napisala. Kada nekog voliš. Kada nekog voliš, u srcu porasteš sam. Bilo da si rastom sitan i veliki kao lav. Tada možeš pomeriti brde i planine, i u mašti preleteti reke i doline. Ljubav krila daje da obiđem svet, zato pođi sa mnom na čarobni let. Ljubav se pokazuje na mnogo načina. A Kristina Jovanović iz Ralje voli pisma. Dobar dan svima, zovem se Kristina Jovanović, imam 11 godina i živim u Ralju. Pohađam osnovnu školu Cana Marijanović, idem u četvrti razred i volim da se družim sa svojim drugarima. Zdravo! Zdravo!
od detinjstva volim da čitam i pišem razne pesme i priče. A učiteljica je prepoznala moj talent i prijavila me za vaš konkurs. Hvala žiriju na ukazanoj prilici i na dodeli nagrade prvoj mesta. Ćao! Ljubav nije samo reč. Malo pre škole, časa pre zvona, pismo mi je malo uručila ona. Drhte mi ruke, obraz je rumeni, da li je ovo napisano meni? Koga da pitam, ko bi mi rekao, neka mi hitno odgovori neko. Da pitam sada, hrabrosti nemam, bolje će biti do sutra da drema. Da li vam se dogodilo da čekate SMS od nekog posebnog? O tome nam govori u svojoj pesmi Đina Borazan iz Lovćanca. Dobar dan, moje ime je Đina Borazan, živim u Lovćanac, imam 14 godina i idem u 7. razred. Pohađam osnovnu školu Vuk Karadžić. Pisanjem pesama se bavim u slobodno vreme, a pesma koju sam napisala za ovaj konkurs glasi ovako. Ljubavni bes za SMS. Kada li će SMS da čekam ne mogu? Iskalit ću javno bes i daću mu nogu. Ja da čekam njega, šta on izigrava? Dosta mi je svega i da me boli glava. Ko car na kuli dok po školi šeta, a na mojoj fruli tek rupa deveta. Telefon ne sluša koje su mi želje, što me boli duša, što me komak melje. Stigao je SMS od devete rupe, nestao je sav moj bes, čeka me kraj klupe. O ljubavi se mašta. A Ivona Đokić iz Beograda mašta o plava zelenim okicama i pegicama na nosu. Ja se zovem Ivona Đokić i recitovat ću svoju pesmu Postojiš. Ja sam te vajala od svojih snova, od mesečine i od maslačka, od jesenjeg lišća jasenova i jednog belog oblačka. Tvoju svjetlost među kosu, kao da primetih u prolazu, i tvoje pegice na nosu i rupicu na obrazu. Još uvek lutam u nadi da postojiš, pa čak i izvan ovog sveta. Možda i nečije snove krojiš, negde u svemiru je tvoja planeta. Tvoj osmeh, slađi od meda, meni nikad mira ne da. A tvoje oči, zeleno-plave, nikad mi ne izlaze iz glave. I ko bi rekao da je jedan dečak iz mašte lepši nego najlepši cvet, može da se pojavi ispred tebe u trenu i okrene ceo svet. Zamirisat će jedna ljubav i snovi u pesmi Ahmeda Halilbašića i Živinica u Bosni i Hercegovini. Jednom, kad se snijeg otopi sa gradova i ulica, jedna će djevojka u starim cipelama gaziti po prošlim godinama, tražići mladost što ostao u Sprečkoj ulici, u okrilju prvog mraka. I jedno čekat ću jednog dečaka. I zamirisat će na tren jedna ljubav i snovi, razapeti na lomači vremena, zarobljeni na granicama i u stihovima neobjavljenih pjesama. U crvenim jutrima nedosanjanih proljeća, u jednom čekaj me, što mi nekad obećam. Dodirnut ćemo se dlanovima, stidljivo, kao nekad. Decenije kao da trag ostavile nisu. I voljet ćemo se simfonijom tišine. Trenutka u kojem nastaje novi svijet.
I znam da će i ona tada, baš kao i ja sada, žaliti što nemamo nekih 25. Jedan drug i jedna šala doveli su do skandala. U pesmi Andrije Kreculja iz Požarevca. Jedna, jedan, jedan. Jedan drug mi jedno veče na putu iz škole reče. Iz četvrtog levog reda devojka te jedna gleda. I baš stalno, svakog časa, ona misli da si dasa. Jednog dana skupih snage. Stadoh ispred moje drage, pa je rekao vrlo glasno. Zaljubljen sam, to je jasno. Mislim da si jako fina i da imaš 100 vrlina. Čudno me je pogledala, pa me drsko upitala. Izvini, a ti ko si? Šta te prema meni nosi? Možeš drugom da se viđaš, jer se meni ti ne sviđaš. Tog trenutka samo jedno postalo je očigledno. Jedan drug i jedna šala doveli su do skandala. Sad je eto, jasno jedno, osjećam se vrlo bedno. Ali to će brzo proći, nova će mi ljubav doći. Jedna prava, jednog dana, savršena i bez mane. Tad znaću samo jedno, voleću je nepregledno. Do narednog konkursa Ljubav nije samo reč. Maštajte, zaljubite se i pišite pesmu. Ćao!